Pa ja ću ono kao malo više kao ono Lil' Kim, Cardi B fazon. Are you talking to me, bitch? Are you talking to me? Ja sam Aleksandra Điđa Stojković, estradna umetnica. Oj, djevojko Điđo moja, Điđala te majka tvoja, Dragan Busanac, 86. Tepo. Davne, 89. godine na Donjem selu, kada je otac uz harmoniku uzeo Leptiriću Šareniću i ja počela da pevam. Eto, mo nije uopšte. Samo kad imaš svoj stil, onda to je to. U početku sam nosila, da, preko veze, ovako, onako, sve itd. Ali posle, ono kad te ljudi zgotive upoznaju, onda sve sam završavaš šta ti treba i šta ti ne treba, a narod te već prihvata ono kao individu, što je najvažnije i to je to. Ništa nema. Ništa. Kraj. Radila i vadila. Pa usne sam radila, ono, do iznemoglosti, ono, sam prepumpala usta i navukla sam se i posle sam to vadila i to je to. Modelingom, šalim se. Ne, verovatno nekim privatnim biznisom, ono, verovatno. Pa, znaš kako, u slobodno vreme ja sednem za klavir i sviram Beethovena, Mozarta, Baha, šta mi padne pod ruku, Chopina, Schumana i ostalo. A onako baš da uzmem da slušam, pa slušam neki hip-hop, ajde. Autor sam bila u srednjoj muzičkoj školi kada sam pisala jednu numeru za klavir, za predmet kompozicija. I imala sam jednu numeru, ne mogu setiti kako se zove, pisala sam muziku Jovanu Perišiću. To je bilo davno, bila sam klinka. Ćevapi. Fakao. 10 upola. Pa mislim da nije. U to vreme to još i ole bilo normalno. Ono, bili su opet nekako javne ličnosti koje su bile zastupljene u medijima tada. Ovo sada što se dešava je po meni potpuna besmislica zato što dolaze ljudi koji se ne bave ni sa čim. I nemaju posao, nemaju zanimanje. Mislim, neću ono sada da, ajde, selektujem, ali dosta je tu ljudi koji ne trebaju uopšte da imaju nikakvog medijskog prostora. Eto. Nisu ni bitni za javnost. Pa, za sad, ono šta mi je još neistraženo polje, ono da se još uvijek nisam ostvarila, a možda jesam 50%, ali ono idem ka 100% da se ostanem u tome, to je hip-hop. Znači, čist rap, ono, možda neki mix sa trapom i to je to. Eto.